dobroveče. Ja sam došao prvenstveno zbog toga što verujem ljudima koji su me pozvali. Dakle, ja verujem i Dušanu Kokotu i Banetu da su oni ok, da su u redu. I zato sam došao. Zašto ovo pominjem? Vratit ću se to na samom kraju, ali sada odmah da kažem. Ako nemamo poverenja jedni u drugi, mi ne možemo ništa da uradimo. Dakle, tek kada imamo poverenja jedni u druge, onda možemo da stvorimo organizaciju, onda možemo nešto da radimo. Inače, ako nema međusobnog poverenja, nema ničega. Nema društva. Odmah da vam kažem. Ja mislim da u Srbiji nema društva. Društvo je umrlo, samo nas niko o tome nije obavestio. Ključno je da li mi možemo da oživimo tog mrtvaca. Dakle, kad smo ulazili u Zaječar, na 4-5 kilometara, užasan vazduh probija kroz... I vi se zapitate, šta je ovo, pa sušeno meso. Svi ćemo biti sušeno meso. Kako smo to dozvolili? Zrenjanin, evo sada Dule i ja pričamo, 18 godina bit će sledeće godine kako nemaju vodu. Bićete pozvani na žurku. Punoletstvo. Generacije stasavaju da nisu sa česme popile vodu. Kako je to moguće? To je osnovno pitanje. Kako je moguće da se tako nešto dogodi? To nije moguće u društvu. Jer društvo bi se pobunilo. Nakon 2 godine, rekli bi, aman ljudi, moramo da imamo vodu, imali smo 50-100 godina i moramo imati i dalje. Niko se ne buni. To vam je znak da je društvo mrtvo. Ili ovde ulazimo u grad, katastrofalan vazduh. E sad da se vratim na sindikalnu priču, pa ću se ponovo na kraju vratiti na ove stvari. Sindikati nigde ne stoje dobro. Ima zato društvenih razloga. Proces deindustrializacije traje već decenijama. Ne možete imati jak sindikat, generalno, ako nemate jaku industriju. U industriji se javljaju jaki sindikati. Zašto? Zato što su radnici mnogo radnika i radnica zajedno. I onda oni mogu da se povežu i organizuju. Deindustrializacija znači fragmentaciju, atomizaciju radništva. Ide se iz industrije u turizam, ugostiteljstvo, takozvana tercijarizacija rada. Tu ste atomizovani, fragmentisani. Tu je zapravo rodno mesto prekarnog rada. Dakle, sklapate ugovore na privremena, povremena zaposlenja, poslodavac vas otpusti kad god želi, naravno država stoji iza njega, i vi kao radnik ili radnica nemate nikakvih prava. Upravo zbog toga ste poslušni. A to je put ka nestajanju društva. Dakle, kada nema solidarnosti,
međusobnog poverenja. Zašto? Zato što čeka neko da se zaposli na to mesto, ako vi date otkaz. I to je stara kapitalistička logika, ništa to nije novo, samo što su uslovi neoliberalni i ovi deindustrializovani na delu. E sad, u Švedskoj je verovatno najveći procenat sindikalnog povezivanja u čitavom svetu. Ovde je, sad sam čuo, 25%, ja sam mislio da je manje. Ja sam mislio da je još manje. Ali od tih 25%, koliko je zaista spremno na borbu? Sindikat podrazumeva spremnost na borbu. Ali to isto znači, i sada dolazimo do suštine priče, šta sindikat može da uradi za članstvo? U zlatno doba sindikata, to je država socijalnog staranja u Evropi, znači od recimo 50. do 75. Vrlo je lako bilo ići u štrajk, jer je sindikat mogao da plati svaku dnevnicu koju bi plaćao poslodavac. Šta sada sindikat može da plati? Ništa. Dakle, to je ključno. Vi ne možete da imate jak sindikat ako nemate materijalnu osnovu. Jer čak i da postoje neki drugi preduslovi koji takođe u Srbiji ne postoje, a to je ovo o čemu je Dule govorio, dakle, i što sam ja pomenuo na početku, međusobno poverenje. Ako vi ne verujete jedni drugima, tu borbe nema. Znači, jedan za drugoga glavu da date. Ako to niste spremni, ne ulazite. U Srbiji niko nije to spreman da uradi. Ili, jako su retki. Dakle, ako nemate tu vrstu solidarnosti da ulazite u bitku spremni na žrtvu, ne vredi. Gubit ćemo vazduh, gubit ćemo vodu, gubit ćete poslove, ili i ja isto tako mogu da izgubim posao. Dakle, šta radi sindikat na filozofskom fakultetu? Kamo sreći? On služi zato da deca dobiju poklone za Novu godinu. To je sindikat na filozofskom fakultetu. Pri tome, ljudi u poslednjih, ne znam, 10-15 godina gube posao. Nikad sindikat nije ustao u odbranu njihovih prava. Njih nekoliko izgubilo posao. Zbog čega? Pa zbog toga što je moćna klika rešila da izgubi. Gde je sindikat? Kupuje poklone za decu. I sad to je ovo, ja sam prijatno iznenađen, mislim, poštujem ja Duleta, ali prijatno sam iznenađen što je on jasno i glasno rekao da sindikati ovde ne postoje. Ne postoje. Jer da postoje, mi bismo ovde imali krvoliptanje.
pa vas stežu za gušu svakoga dana. Dakle, ako vas neko steže za gušu, vi ćete mu odvaliti šakom, nogom, čime možete, u glavu. To je normalan čovek, to tako radi. I onda će ga svi podržati. Jer mu je ovaj, ne samo njemu, nego svima, stao na gušu. Naprotiv, toga nema kod nas. Nekako on budala, bije neke bitke. Važno da mene ne dira. Je li tako? To je logika. I sad Dule kaže, pa imam i ja porodicu. Imam i ja decu. Ali ključno je da li su ljudi spremni na solidarnost? To je jedna stvar. Druga stvar, da li sindikat može da obezbedi podršku ljudima u teškoj situaciji? Može. Dakle, evo, već na ova dva ključna pitanja ja dobijam povratno obaveštenje da toga nema. A što smo se onda skupili? Šta ćemo mi? Dakle, ovo su elementarne pretpostavke. Bez toga ne možete ništa. Solidarnost među ljudima koji su u zajedničkoj borbi, to je prvi preduslov. Drugi preduslov, novac sindikalni koji može dolaziti iz članarina, može dolaziti iz donacija, koji će služiti zato kad se negde digne štrajk da ne posustane. A onda, ovo kad sam rekao jedan put, pa je odmah bilo, evo ga, rodno je nekorektan. Baš me briga što sam rodno nekorektan. Žene su naravno sjajni sindikalci kao i muškarci. Međutim, nije isto kad se pojavi 5000 metalskih radnika pred vladom i kad se pojavi 5000 prosvetnih radnica pred vladom. To nije isto. Zašto? Zato što će metalci ući i razbiti ih. Žene to ne mogu da urade. Mogu da budu sjajne, ali ne mogu da čine većinu. Mogu da budu najbolje, ali ako čine većinu, neće ih se plašiti. Dakle, o čemu govorim? Mnogo toga u društvu Srbije mora da se promeni ako mi hoćemo sindikate jake. Pri čemu ništa nam ne ide na ruku. Prva stvar, neoliberalni kapitalizam je još na snazi, sindikati su svuda slabi. Dakle, podrška sa strane, od stranih sindikata je vrlo ograničena. Podrška od stranih nevladinih organizacija je vrlo ograničena. Plate su takve kakve su, tanke. Kako od tih plata odvajati nešto, neki deo, neki procenat na mesečnom nivou, koji bi zaista značio mogućnost za organizovanje nekog jakog sindikata koji bi bio u stanju da kaže štrajkujemo narednih mesec dana i isplaćujemo našim radnicima plate. Oni koji dođu da lome štrajk, lomićemo mi njih. Štrajk breheri su bili i ranije, normalno je da je postoje i sada. Ali protiv štrajk brehera postoje motke. Dakle, oni imaju motke i mi imamo motke. Ali prvo morate da imate unutrašnju solidarnost. To je ono, stajem iza tebe spreman
za tebe glavu da dam. I računam da ćeš i ti to za mene da uradiš. Bez toga nema, ne može. Ne može i nikad neće moći. Tako da dijagnoza sindikati ne postoje, tu smo se lako saglasili, veoma je teško da nastanu, ovo su pretpostavke neophodne za nastanak sindikata, da li je to moguće, ne znam, jer radim na mestu gde je sindikat Smejurija, prema tome nemam iskustvo. Pričali smo o kolima, kako da to zoveš. Dobro, ima to. Dakle, nemam iskustvo sindikalnog delanja. Govorim kao sociolog i kao čovek koji je spreman za borbu, ali u poslednjih 6 godina sam uglavnom kao i Dušan Kokot, dakle, negde smo bili zajedno, uglavnom smo bili jako razočarani. Dakle, u Zrenjaninu nemaju vodu, baš nas briga. Kupovat ćemo. Odlično, kupujte. Svaka čast. U Zaječaru nemamo vazduh, suše nas kao polutke, pravo. I tako po celoj Srbiji razne stvari, šta nam već rade od mesta do mesta. Nema, ako nismo spremni na samoorganizovanje, na međusobnu samopomoć, uzajamnu pomoć, solidarnost, ništa biti neće.